član mlade fudbalske reprezentacije Srbije i Crne Gore i malo mu je falilo da zaigra na evropskom prvenstvu, ali ga je povreda nosa sprečila u tome. Ipak, uspio je da ostvari deo svojih ciljeva. Poštovani gledalci, dobrodošli u emisiju Na kafi sa. U apoteci Anđela, akcija za vas. Svakodnevni popust za penzionere od 10%. Izdvajamo širok asortiman preparata uz najpovoljnije cene. Apoteka Anđela na 4 lokacije u gradu. Dostojevskog 61, Cara Lazara 212, Bivolje preko puta Doma zdravlja, Stara pijaca Jakšićeva 4. Da vam kažem ponude u apoteci Anđela kao na zapadu, a cene za srpski novčanik. Vaša apoteka Anđela. Moram da priznam da mi nije bilo svejedno na početku. Pa dobro je pitanje to. Trenerski posao nije samo vođenje treninga i tih sat i po vremena dok ste na terenu. Ja sam takav odnos napravio sa njima da van terena možemo da se družimo i stvarno smo drugari. Moram da priznam da u ovih prethodnih 6 meseci nisam imao takvu situaciju. To je vrlo nezgodna situacija. Ja sam kao igrač imao prilike da gledam razne trenere koji su bili nemoćni. Nisam imao situaciju još takvu, ali verujem da to nije laka situacija za trenera. Ali tako sam u tom trenutku mislio i nisam želeo da poštujem neke lažne autoritete. Ljubav prema fudbalu, znate za onu rečenicu, radite posao koji volite, nećete raditi ni jedan dan. Nekad su fudbal igrala deca siromašnih roditelja. Jao, sad si me zatekla. Da li je to moguće? To je tačno, ja ne želim da budem rob ovom današnjem vremenu. Tako da ne, to je za mene bila najteža odluka, čini mi se, u životu kad je fudbal u pitanju. Poštovani gledalci, gost večerašnje emisije je Stevan Stošić, trener fudbalskog kluba Trajan. Stevane, dobroveče, dobrodošao. Dobroveče tebi i vašim gledalcima. Trener fudbalskog kluba Trajao, tako da ćemo krenuti od toga. Za 6 meseci ti si uspeo što mnogi pre tebe nisu. 15 pobeda. Tačno tako. Ostvarili smo maksimalni broj bodova u tih 15 utakmica. Na kraju krajeva naš cilj je bio da uđemo u viši rang, a to smo mogli da uradimo samo tako što ćemo pobediti svaku utakmicu. Na svu sreću uspeli smo u tome. Naravno, imali i sreće kad su u pitanju drugi rezultati koji su se poklopili u našu korist i na svu sreću, eto, ušli smo u viši rang. Sad predstoji okupljanje ekipe za prvi juli i još par pojačanja da bismo mogli i u toj zonaškoj konkurenciji da budemo u samom vrhu i eventualno da uđemo u srpsku ligu. To je tvoj trenerski debi. Jeste. Kako se znaš? Moram da priznam da mi nije bilo svejedno na početku. Naravno, nisam sam u svemu tom, imam dobre saradnike, dobra atmosfera u ekipi. Ovo je bila prethodnih 6 meseci, imao sam dobar odnos i sa igračima i sa upravom kluba, tako da sam se vrlo brzo uklopio u sve to i evo, napravili smo uspeh. Koliko ti je sve u tome pomoglo bogato fudbalsko iskustvo? Pa dobro je pitanje to. Može puno da pomogne s tim što posao igrača i posao trenera se dosta razlikuje. Ti kad igraš fudbal misliš najviše na sebe i kako ćeš ti da odigraš što bolje. Dok je trenerski posao na neki način zahtevniji, ti si neko ko treba da upravlja jednom grupom od 20 do 25 igrača. Treba sve to da se uklopi, svako je različit, svako ima nešto svoje, treba svakom prići na pravi način, tako da moram puno da učim da bi bio dobar trener, da kažem. A dok si igrao fudbal, da li si zamišljao da je trenerski posao toliko težak ili si mislio samo ono kao oni dođu, odrade trening, utakmice i to je to? Znao sam da je trenerski posao težak. Trenerski posao nije samo vođenje treninga i tih sat i po vremena dok ste na terenu. Sami trening se duplo više priprema nego što traje, tako da vi kao trener ste uključeni 24 sata
kad je u pitanju vaš tim, ako hoćete to da radite na pravi način. A pored toga moraš biti i dobar psiholog? Naravno, dobar psiholog. U stvari, danas posao trenera i njegova najveća vrlina jeste da bude dobar motivator. Jeste da bude dobar motivator i da tu svoju energiju koju ima prenese na igrače, svoju ideju igre koju ima da prenese na igrače, da bi se napravila ta jedna veza da igrači veruju treneru, e onda na terenu može da dođe do dobrih rezultata. S obzirom da ste malo stariji od tih igrača, kakav odnos oni imaju prema tebi i da li te u svakom trenutku shvataju ozbiljno ili ne? Pa naravno, ja sam takav odnos napravio sa njima da van terena možemo da se družimo i stvarno smo drugari i šalimo se, pravimo dobru atmosferu, to je veoma važno za jedan kolektiv, posebno u fudbalskom klubu. A imamo takav dogovor da kad smo na terenu da mora da se radi, mora da se ispoštuje ono što se dogovorimo, jer sve nas tu održava rezultat, to je tako i ne može da bude drugačije. Da li u nekom od tih igrača prepoznaš u nekim situacijama sebe ili ne? Pa, šta da vam kažem, ima tu interesantnih igrača i interesantnih karaktera, tako da ja se borim da svakom pristupim na pravi način, da iz svakog izvučem maksimum, to i jeste negde moj ovaj cilj i moj zadatak, da od svakog igrača izvučem maksimum. E sad, koliko sam uspeo u tome u ovih prethodnih 6 meseci, ja mislim da sam to radio na dobar način. E sad, ovaj rang takmičenja koji ćemo igrati od leta je zahtevni i nadam se da ću biti uspešan kao i u prethodnih 6 meseci. Nadamo se i želimo ti naravno puno uspeha u tome. Postoje li igrači koji misle da zaslužuju mesto u timu i da treba da igraju, a ti ih ne staviš i onda tu dođe do izvesnih problema? Moram da priznam da u ovih prethodnih 6 meseci nisam imao takvu situaciju. Imao sam situaciju recimo da igrač nije zadovoljan pozicijom na kojoj igra, da misli da na nekoj drugoj poziciji može da pruži više. Naravno, ja to nisam sankcionisao na neki način, vodili smo jedan konstruktivan razgovor gde sam ja izašao u susret, pokušali smo to što, jer ipak treba razgovarati sa igračima, treba oslušnuti šta oni misle, kako se osjećaju. Možda igrač bolje zna gde može da pruži više od mene u tim nekim prvim trenucima, gde se ispostavilo da je igrač bio u pravu, da može više da da recimo na poziciji ofanzivnog veznog u odnosu na poziciju zadnjeg veznog ili tako nešto. I vrlo sam zadovoljan tom saradnjom, znači nisam sekao ništa preko kolena sad da, ne znam, on je nezadovoljan pozicijom koju igra i da ga ja zbog toga recimo udaljim iz tima. Nisam to uradio, razgovarao sam sa njim, našli smo zajedničko rješenje koje je donalo rezultat. Ti dok si igrao fudbal, ti nikad nisi mogao da oćutiš trenerima ako misliš da oni nisu u pravu. Uvijek si gledao da isteraš svoje. Kako danas gledaš na tu situaciju kada tebi igrač dođe i... Nisam imao situaciju još takvu, ali verujem da to nije laka situacija za trenera. Kada igrač odbija poslušnost ili tako nešto. Ja sam bio, da kažem, dok sam igrao fudbal, malo više buntovan. Imao sam potrebu da stavim i stavim neku svoju pravdu. U većini slučajeva sam mislio da sam u pravu. Sada kad s ove distance pogledam, možda i nisam svaki put trebao tako da reagujem, ali tako sam u tom trenutku mislio i nisam želeo da poštujem neke lažne autoritete. Za mene je autoritet kad vidim da trener ima znanje i kad ja stvarno verujem u to što on priča. Lažni autoriteti su mi smetali i ja sam se borio protiv toga, često na svoju štetu, ali tako. Često možemo čuti priču da treneri uopšte ne sastavljaju tim za utakmicu. Kako bi se ti ponašao u takvoj situaciji da tebi dođe neko i da kaže moraš da staviš tog i tog zato što je sin toga i toga? To je vrlo nezgodna situacija. To je vrlo nezgodna situacija. Ja sam kao igrač imao prilike da gledam razne trenere koji su bili nemoćni pred nekim moćnicima, da ne kažem menadžerima i tako nešto, da moraju da ubacuju igrače koji nisu po kvalitetu to zaslužili, a s druge strane trpi neko stvarno ko je talentovan, ko ima
predispozicije da bude dobar igrač, pravi sportista, možda i veliki igrač, a gubi vreme zato što mora da igra neko jer je takav bio uticaj, tako, znači vrlo nezahvalan posao. Ja iskreno kad bi se našao u takvoj situaciji, ja bih verovatno spakovao stvari i otišao, ne bih mogao to da trpim. Zato sam i zadovoljan načinom kako funkcioniše trajal, imam punu slobodu da sastavim ekipu i u takvoj sam mogućnosti da stvarno igri oni koji zaslužuju. A samo tako može da dođe do rezultata. Imamo situaciju da današnja deca i roditelji sve više gledaju fudbal kroz novac. Ti treniraš i klince, koliko je to zastupljeno ovde kod nas? Što se toga tiče, mislim da je to kod nas najviše zastupljeno na celom svetu. Mi smo Srbi definitivno talentovani za svaki sport, za fudbal posebno, ali u fudbalu nemamo nikakve rezultate baš iz tih razloga, jer nekada, što ja volim da kažem, a to su pričali i stariji ljudi na kojih sam ja to slušao, nekad su fudbal igrala deca siromašnih roditelja, koja su provodila cijeli dan na polju i igrali fudbal i druge sportove, naravno, i tu se svašta na ulici nauči, i razno razni driblinzi, i druženja, i taj kolektivni duh se stvara. Deca su bila osposobljena za fudbal i stvarno su igrala talentovana deca više nego što je to prilika danas. Danas imate svakodnevno pojavu da roditelji dovoze decu na treninge, da roditelji zapretlavaju decu u 7, 8 i 9 godina. To je stvarno za mene nezamislivo. Deca treba da se uče da se bore sama. Ne mogu roditelji da budu ambiciozni i od same dece. Ali to je sve češće slučaj. To je sve češće pojava, nažalost, da danas imamo tu situaciju gde su roditelji češće ambiciozni od same dece. Tako da tu teško da će da se napravi neki uspeh, osim nekog trenutnog zadovoljenja svog ličnog ega ili eventualno samog deteta osvajanjem, ne znam, neke medalje ili tako nekim sitnim stvarima koje su u tom periodu skroz nebitne za decu. Taj neki rezultat i mislim da u tom periodu od 7. pa do 15. godine za samo dete je najvažnije da ovlada fudbalskom veštinom, da ovlada tehnikom, koordinacijom, da shvati šta je timska igra i tako dalje, da bi sutradan kad dođe pred prvi tim, znači kad izlazi iz tog omladinskog pogona i dođe da bude igrač za prvi tim, da može da odgovori svakom zadatku. Sem toga ništa nije važno. Ali siromašne deca danas im ne mogu da treniraju fudbal zato što im dođu deca koje nose kopačke 200-300 evra i onda je njih prosto sramota da dođu na trening. Jeste. Nažalost, to je danas tako. Mnogo su učestali turniri koje organizuju mnoge škole. To su iz nedelje u nedelju turniri i distance nisu ni malo jeftine, putuje se i po 100 i po 150-200 km svake nedelje, jer vi znate kako mi živimo u ovoj zemlji. Vama treba samo 10 do 15 hiljada dinara, neka čak i više mesečno, samo za te putne troškove i naravno nećete svoje dete da pošaljete bez dinara u džepama, kupit će nešto tamo kad ode. Tako da, talentovano dete koje nema novac, čiji roditelji nema novac za sve to isprate, teško se snalazi u tim uslovima. Talenat im propada, nažalost, niko se time ne bavi, morat će nešto da se promeni ako mislimo na boljitak našeg fudbala. Ti si malo pre rekao da su nekad siromašna deca igrala fudbal, ja moram uvijek se setim one rečenice, nekada su siromašni igrali, a bogati gledali, a danas je obrnuta situacija, bogati igraju, a siromašni gledaju. Jest, to je činjenica, zato što je mnogo lepo biti sportista. Mnogo je lepo biti sportista, ambiciozni roditelji bi volili svoju decu da vide na tom bojnom polju, što ja kažem, u tom grotlu gde vas gleda 50-60 hiljada ljudi i da baš moje dete bude tu koje će da igra, bez obzira da li ono talentovano ili ne. Imamo slučaj da u Srbiji talentovanu decu sputavamo, da ih nabijamo u zemlju bez potrebe, dok od nekih osrednje talentovanih igrača pokušavamo nešto da napravimo, gde nikad ne možemo dođemo do pravog kvaliteta. Jedan talent, jedno talentovano dete mora da se neguje, mora sa njim da se priča, da se dete edukuje, da mu se od malih nogu usade prave fudbalske stvari i razmišljanje o fudbalu. Da novac nije glavna motivacija, kao što ni meni novac nikad nije bio
motivacija, naravno da se bavim sportom. Znači, novac dođe sam po sebi, dođe ili ne dođe. Bitno je da ti razvijaš kod sebe sve sportske kvalitete, da budeš fair play, da razumeš fair play, da se na taj način odnosiš prema sportu, da predano radiš, da budeš posvećen, pa će iz tog rada doći kvalitet, doći će neki uspeh, naravno samim tim i taj pusti novac koji čini mi se sve poremeti u svetu sporta. Mislim da fudbal zbog te komercijalizacije gubi na kvalitetu. Nažalost, to je danas tako i ne vidim način da se nešto promeni. Ali to se nekako, po mom mišljenju, kreće iz kuće. Naravno, kućno vaspitanje. Kako su tebe, recimo, učeš? Ti si 9 godina počeo da treniraš fudbal i prošao si sve mlađe selekcije u napretku. Kako su tebe vaspitavali roditelji, što se toga tiče? Tako, ja sam krenuo sa 9 godina, ja sam imao, moram da priznam, jednu neverovatnu podršku svoje porodice, od svog oca, majke i brata, koji su bili uz mene, koji su podržavali moju želju da se bavim sportom. Naravno, puno toga sam naučio od svog oca koji isto nekad igrao fudbal. Nažalost, povreda ga je omela da možda nešto više napravi u sportu, ali sam stvarno od njega naučio prave ljudske vrednosti i one prave vrednosti u sportu. Tako da sam im bezgranično zahvalan što su me na tom ovom putu pratili i podržavali i davali mi vetar u leđa. Ti danas držiš i finale Akademiju fudbala, tu radiš sa decom, znači možeš li već od tih malih nogu da prepoznaš koje dete ima talent za fudbal ili ne? Naravno da, deca se izdvajaju, naravno po kvalitetu, vidite, dovoljno je da vidite da, kako će dete da primi loptu, kako će da je ponese, da je povede fudbalskim žargonom rečeno. Mi se trudimo da sve ovo što smo pričali do sada, sve ove mane koje su se pojavile u sportu, trudimo se da radimo suprotno u našoj školi i da našu decu stvarno učimo prvim i pravim fudbalskim koracima, da bi oni, kad je to najvažnije, bili najbolji. Što se tiče upisa, da li je sada u toku neki upis ili će biti... Što se tiče naše škole, naše akademije, upis traje non stop, znači svako zainteresovano dete koje želi da se bavi sportom pre svega, može da se javi. Znači ja mogu da ostavim neki kontakt telefon, evo recimo ako nekog interesa 065-644-1164, svako zainteresovano dete može da dođe da se igra, jer fudbal je pre svega igra, zabava, usavršavanje nekih fudbalskih elemenata, pa tek onda dolazi na red posao, iako neko dete baš toliko talentovano, onda dođe i do biznisa. Radiš i sa decom, a radiš i sa starim iz trejala. Da li je lakše raditi sa decom ili sa već formiranim igračem? Lakše je raditi sa formiranim igračem. Sa decom je najteže raditi. Srećom je najteže raditi. Ali i najlepše, verovatno. Ali i najlepše, tako da to su slatke muke. Mi sa puno elana i sa puno volje idemo na svaki trening sa njima. Mi se tako slatko izigramo, deca su zadovoljna, naravno. Mi kad vidimo njihove osmehe, to nas ispunjava i daje nam volju da radimo i dalje ovako kao što smo do sada. Odakle ta energija, Stevo, tolika, znači da imaš i prepodne i popodne i uveče treninge? Pa eto, to je samo ljubav prema sportu, ljubav prema fudbalu. Znate za onu rečenicu, radite posao koji volite, nećete raditi ni jedan dan. Eto, tako se mi ophodimo prema tome što radimo. Nama je i zabavno sa tom decom, tako da nadam se da ćemo dugo raditi, da će naša škola ići uzlaznom putanjem iz godine u godinu. Znamo da su deca, znaju da budu jako duhovita i da postave neko pitanje koje nas mnogo slatko nasmeje. Ima li nešto što je tebe slatko nasmejalo od nekog deteta iz akademije? Jao, sad si me zatekla. Pa to je svakodnevno, znači. To je svakodnevno. Oni su, recimo, na jednom treningu imali potrebu da me uplaše svako na svoj način. I sada bio je jedan mali, simpatični dečačić, zove se Đole. Oni su tako stali u redu i sad svako da me uplaši. Ja sam kod nekog uplašio malo više, kod nekog malo manje, da bude da im je uspela ideja. I taj Đole, najmanji koji je bio zadnji u redu, on je došao ispred mene i hteo da me uplaši, ako me sad gleda, ništa ne progovara i on to kaže, av.
I naravno, to je nastao opšti smeh, znači to je toliko bilo simpatično da ja ne mogu da vam opišem, znači eto, on je to smislio tako na taj način da me uplaši. Zanimljivo je u svakom slučaju raditi sa decom. Da. Ono što takođe primećuje, to je da je današnjim igračima bitnije kad izađu na teren. Kakvu će frizuru da imaju, da pokažu neku novu tetovažu, nego što će, recimo, izgarati do pobede. Jeste, jeste. Pa, upravo su to ta deca tih bogatih roditelja koji skidaju te momente od tih velikih igrača, velikih zvezda, ali oni ne razumeju da su ti igrači prvo naporno i predano radili da bi došli do nekog statusa, e, posle kad vi postanete i marketinški nekom interesantni, onda vi nosite, ne znam, ovakve kopačke ili neke druge, farbate kosu u raznorazne boje, sve zarad tog marketinga. To je posle, to je onaj biznis što smo rekli. Da bi se došlo do biznisa, potrebno je da prođu godine i litre, litre znoja. Znači, da bi se do toga došlo. E, oni sada rade kontra. Oni hoće ako hoćemo da se popnemo recimo na šesti sprat, mi moramo da idemo stepenicama i svaki stepenik da zgazimo da bismo što više znanja upili do tog šestog sprata kad dođemo na taj sami vrh. Evo, naša deca hoće na taj šesti da idu liftom. To vam je velika razlika. Tako da. Ali ti dok si bio igrač pred utakmicu, na što si ti bazirao ili si ti imao te momente da razmišljaš kad izađeš kakva će frizura da ti bude? Ja se stvarno nisam time opterećivao, dok sam igrao imao sam neku dužu kosu, tako, znam da su mi šiške uvek bile skraćene, da mi ne bi smetalo na utakmici. Imao sam dužu kosu i to je to. Nikakve neke frizure nisam pravio sad specifične, po čemu bi se razlikovao. Rekao sam malo pre da tebe novac nije interesovao, da te maltene nije interesovao ni splavovi, ni markirana garderoba, da ti čak ni mobilni nisi imao do 2005. godine. Da li je to moguće? To je tačno, to je tačno. Ja ne želim da budem rob ovom današnjem vremenu, to je neki moj stav. Ja sam u stvari živeo fudbal. Fudbal je za mene bio ispunjenje sna, svaki izlazak na terena, svaki trening na utakmicu, ja sam se tada osjećao živim i to je ono što je mene vuklo napred. Ja sam maštao kao klinac da igram pred punim stadionom, da budem neko ko će tu publiku koja je došla na stadion da je zabavim nekim dobrim potezom ili tako nešto. Novac me nikad nije interesovao, to nije bio moj motiv bavljenja sportom. Iako smo, moram da priznam, živjeli teško, moja porodica, kao i verovatno mnoge porodice tih 90. godina, to je bilo teško vreme. Tako da, eto, to su bili moji motivi bavljenja sportom, što bih volio da ja se i danas deca tako opode prema sportu, ali imamo, eto, sada smo vremena u kome to nije tako. Mašta si da igraš pred punim stadionom, to ti se ostvarilo u Španiji pred 50.000 ljudi. Jeste, igrao sam, Malaga igrala protiv Sosijedada u gostima, tu je bilo negde između 45.000 i 50.000 ljudi. To je bila kup utakmica, tako da, šta da vam kažem, dođe 50.000 ljudi da vas gleda. To je stvarno bilo ispunjenje mog sna, ja se tada osjećao prelepo. Posle utakmice kažu da svaka utakmica je već završena, kada se završi više se ne razmišlja, već se razmišlja o sledećem. Da li je tebe ta 50.000 ljudi, to je znači stvarno ispunjenje svakog sna, da li je tebe ta euforija držala i posle utakmice ili već si razmišljao o sledećem? Pa jeste, vidite, dan, dva posle utakmice vi o tome razmišljate, ali već kreće priprema za novu utakmicu, kreću treninzi preko nedelje gde se vi spremate za narednog protivnika, često se igra i sreda, subota, vi nemate puno vremena sada da razmišljate o utakmicama, za to imate vremena kad završite sa karijerom, kao što sam ja to uradio, pa onda sad vraćam film i sećam se nekih stvari kad sam klinac bio i iz prvog tima, iz Španije i tako dalje. A u samom profesionalizmu, dok još igrate, vi stvarno nemate puno vremena da se bavite nečim što je prošlo ili tako, jer su obavezne, verovatne, to je, iziskuje puno fizičkog i psihičkog napora, tako da gleda se samo ono što dolazi. Šta je ono čega se najradije sećaš? Najradije čega se ja sećam iz svoje karijere jeste ulazak u prvi tim Napredak. Ja sam imao prvo tu želju da zaigram za fudbalski klub Napredak. Tad mi se želja ostvarila, ušao sam u prvi tim sa 17,5 godina. Imao sam razgovore sa upravom kluba, tada je u klubu bio
sportski direktor, ja mislim Miroslav Jokić, sa njim je tu radio i Dejan Milovanović, koji su pratili moje igre u omladinskoj ligi, kvalitetnoj omladinskoj ligi, i rekli su mi, ako budeš ovako igrao do kraja polusezone, bit ćeš nagrađen odlaskom na pripreme s prvim timom. Možete zamisliti kakva je to, kakva je to sreća bila za mene, i ja sam stvarno tu polusezonu u omladinskoj ligi odigrao dobro. Oni su ispunili svoje obećanje, poveli su me na pripreme u Ohrid, gde je isto za to bio zaslužen i prvi trener tada Napretka iz Kruševca, Vladislav Đukić. Poveli su me na pripreme, dali su mi šansu da igram, ja sam tu šansu opravdao, bio sam, čini mi se, najbolji strelac na tim pripremama kao najmlađi. I tako je to sve krenulo, zadržali su me u prvom timu, nisu imali ideju da me šalju nekakvu pozemicu ili tako nešto, već sam odmah tu ostao i dobio sam šansu postepeno sve više i više, gde sam svoje treće godine provedeno u prvom timu, igrao standardno, posle toga sam i otišao iz Napretka. Posle Napretka dolazi OFK Beograd? Jest, posle Napretka sam proveo godinu dana u OFK Beogradu. Samo godinu dana sam se zadržao, možda sam mogao da stanem još jednu sezonu, ali eto, namestilo se da kažem da više nisam mogao da odolim nekim pozivima nekih klubova, ja sam se opredelio da idem u Španiju. Ono čega se, to jest, dok si bio u OFK Beogradu, tvoj gol protiv Partizana na njihovom stadionu? Jest, to je bio stvarno jedan divan trenutak. Ne mogu sad tačno da se setim, mislim da je OFK Beograd pobedio Partizan na njihovom stadionu posle nekih 40 tako godina. Znam da je bilo opšte veselje u klubu da se posle utakmice ovo napravio neki parti gde su bili pozvani i stari igrači OFK Beograda da se to proslavi na taj način. A meni lično kao igraču je to vrlo značilo, jer sam tek došao u klub i od početka sam krenuo da se namećem i da pravim neku svoju ulogu lidera u toj ekipi. Posle Beograda dolazi i Španija, tamo si provao 3 godine, nosio desetku. Jest. Nažalost, trener koji je mene doveo u Španiju, gospodin Angel, neposredno pred moj dolazak je napustio klub, tako da sam ja imao tu nesreću da trener koji te dovedao odlazi iz kluba, dolazi drugi trener koji dovodi neke svoje druge igrače, zbog čega ja nisam imao dovoljnu adekvatnu minutažu, iako sam to zasluživao. I nažalost, jesam proveo 3 godine u Španiji, ali nisam igrao onoliko koliko sam zasluživao. Gde su, kad god su me pustili da igram, ja sam pokazivao naravno svoj talenat, svoj kvalitet, gde su i novinari bili na moje strani i stalno su pitali, promenio sam 4 trenera za te 3 godine, možete zamisliti šta je to. Znači, svaki od ta 4 trenera je svojim dolaskom sa sobom doveo i 5 do 10 igrača. To je ono što pričamo, da je to biznis i tako dalje. Gde kvalitet nije važan. I u celoj toj komercijali kvalitet se gubi. Nažalost, eto, ja sam bio jedna od tih žrtava. Nisam igrao onoliko koliko zaslužujem, a na moju žalost da je bilo drugačije, verovatno bih nastavio da igram u Španiji i verovatno u većem klubu. Ti si imao, to jest novinari su često volili za tebe da kažu čudo deteta, najtalentovaniji igrač, ali tvoj buntovnički duh ti nije dozvolio da se protiv nekih stvari izboriš i da nastaviš da igraš, već i sa 27 godina prekinuo karijeru. Jeste, to je tačno. Ja, kao što sam rekao malo čas, nisam želeo da robujem u ovom današnjem vremenu i odnosima u svetu fudbala. Fudbal se toliko promenio, ja sam se na neki način razočarao u fudbal, jer to je svet o kome ja nisam znao kad sam bio klinac i kad sam o nečemu maštao i nešto idealizujete, i onda dođete u tu situaciju da igrate fudbal na najvišoj sceni, vi vidite da to nije onako kako ste vi zamišljali. Gde glavnu ulogu igraju neki menadžeri, gde kvalitet nije najbitniji, gde i onaj osrednji igrač može da bude ispred vas u nekom poretku, tako da kada sam došao u situaciju da ne zavisim od svog kvaliteta, ja sam odlučio da fudbal više ne igram. A ti nikad nisi imao menadžera?
ja nikad nisam želeo da imam menadžera i verovatno me je to skupo koštalo kroz moju karijeru, da jer vi kad imate dobrog menadžera za sebe, vi onda igrate u tom klubu, menadžer pravi posao ili biznis sa vama, tako da vi niste mnogo tu važni, vi ste neka, da kažem, cifra koju oni vide i tako se prema vama i ponašaju, dok dobro igrate, dok im treba, da oni su tu. Svaki igrač dođe u neku krizu tokom svoje karijere, onda naravno na vas se ne obraća toliko pažnje i tako to funkcioniše u svetu fudbala. Kako si ti prelomio i da li je bilo teško prelomiti da ostavljaš fudbal i da nećeš više igrati? Kako da ne, to je za mene bila najteža odluka, čini mi se, u životu kad je fudbal u pitanju. Ja sam stvarno živeo za tu igru, ja sam posvetio praktično celi život fudbalu. I kada dođe taj trenutak da vi trebate da rešite da nećete više da igrate fudbal, to je za mene bilo stvarno teško. Ja sam par godina posle toga tražio sebe, nisam znao šta ću da radim, ali na svu sreću, eto, i dalje sam u fudbalu i bavim se tim. Imam priliku sada stvarno da te neke stvari, bar u tom prostoru gde ja radim, gde funkcionišem, menjam na bolje. Da li se sećaš svoje poslednje utakmice koje si odigrao i kako je izgledalo to opraštanje od fudbalske karijere? Da, to je bilo u Pazaru. Tamo sam proveo 3 meseca u tom fudbalskom klubu. To je bilo i zadnja stanica moja u fudbalskoj karijeri, gde sam ja već i pre toga prelomio da neću više da se bavim fudbalom. Ovo je naravno teška odluka za mene. Ja sam imao ideju da fudbal igram na visokom nivou. Ja sam i došao do tog nivoa, naravno imao sam nesreću da se tu ne održim iz razno raznih razloga. Tako da kada to više nije bilo moguće, ja sam se opredelio da prekinem sa tim, jer ja sam sebi zacrtao ili ću da igram fudbal na visokom nivou ili neću da ga igram. Da li je bilo tu lomljenje ono, da li da prekinem karijeru ili da ipak prihvatim da imam nekog menadžera, razmišljanjem tim trenucima ti si rekao da si mnogo pre toga prelomio da više nećeš igrati fudbal, ali da li su bila tu neka premišljenja, pa razgovor sa najbližima? Naravno da, ja sam i u tim trenucima imao podršku od svoje porodice koji nisu bili nikako za to da ja prekinem sa fudbalom. Ali eto, to je bilo jače od mene, nešto su meni slomilo, tako da možda kada vratim vreme unazad, možda bih promenio neke svoje odluke, odabir nekih klubova i tako dalje. Bilo je priča iz napretka, to je već bilo sve gotovo da ja idem u Zvezdu. Onda u tom trenutku u Zvezdi su bila neka previranja. Smenjivala se uprava, menjali su se treneri, odlučili smo da to možda nije prava sredina za mene u tom trenutku. Opredelio se za OFK Beograd koji je bio veoma uporan, koji se na kraju krajeva i dogovorio sa Napretkom, obe strane su bile zadovoljne. Gde ja nisam hteo u prvo vreme da idem u OFK Beograd, onda je gospodin Terzić, koji je tad bio predsednik kluba, rekao: znam za Zvezdu, znam sve, ne brini ništa, dođi igraj kod nas 6 meseci, pa ćeš da ideš onda od nas u Zvezdu. Tako da, naravno, tih 6 meseci je prošlo, ja sam igrao dobro, došao je taj trenutak i Zvezda je i dalje bila uporna, a onda uprava kluba je odlučila da neće da me pusti da idem u Zvezdu, već da hoće oni da me prodaju dalje u inostranstvo, tako da tu sam bio vrlo nezadovoljan zbog te odluke i to je možda i prelomilo to u meni da ne ostanem još jednu sezonu u Beogradu, nego da već posle godinu dana napustim klub. Mnogi su mišljenja da danas, kada bi prošao trenažni proces, da Napredak i dalje nema takvog igrača kao što si ti bio i da bi i da i u ovom trenutku bi bio bolji od svih igrača. Šta da vam kažem, to je verovatno negde istina. Danas, ono što smo pričali s početka, pravi talenti se ne neguju na pravi način. Sa decom se ne radi na pravi način. Vi kad vidite talentovano dete, vi trebate sve da uradite da na tom njegovom putu do prvog tima on bude što bolje, da ima što bolje treninge, da se što bolje edukuje, da što više sazna. To nije slučaj ovde u Kruševcu, ne samo u Kruševcu, nego na nivou cele Srbije. Kao što smo rekli, mi od nekih polutalentovanih dečaka hoćemo da napravimo, jer imaju iza sebe nekoga. I to nam ne donosi ništa dobro. Recimo, evo, pogledajte našu reprezentaciju. Od
10 veznih igrača koji su pozvani za prijateljsku utakmicu, imamo 8 zadnjih veznih igrača. Sad ne znam koliko se vi razumete. 8 zadnjih i veznih igrača koji nemaju nikakvu kreativnost. A imamo jednog kao kreativnog. I onda vi sa takvom ekipom, s takvom konstelacijom ne možete napraviti igru. Fudbal zahteva maštu. Fudbal zahteva maštu, brzinu, ideju, bekstvo i šablona, što bi se rekao. Tako da, dogod to ne budemo promenili, dok god ne budemo shvatili da našu talentovanu decu moramo da pratimo na pravi način, da ih savjetujemo, da pričamo sa njima, nećemo ništa da napravimo. Evo već treće, četvrto takmičenje veliko na kome se nismo pojavili. Kako je vreme, mislim da nikad nećemo shvatiti. A, ti si bio nekako i miljenik novinara. Jes, to je tačno. Eto, to moram da apostrofiram. Dva novinara iz Kruševca, to je Sanja Milutinović i pokojni gospodin Novković, koji su, eto, od malih nogu, što se kaže, verovali u mene, pratili naše utakmice, moja generacija je bila stvarno talentovana i jaka. Eto, da se vratimo malo pre na onu priču, od moje generacije koja je bila stvarno talentovana, igrali smo finale Kupa na Naprednom stadionu protiv Zvezde. Zvezda, čini mi se, nikad jaču generaciju nije imala, ljubitelji fudbala znaju, tu su igrali i golman Stojković, Boško Janković, Basta, Mrđa Perović, Dejan Milovanović, mi smo sa njima igrali finale Kupa na Naprednom stadionu 2-2, izgubili smo na penale tek u šestoj seriji, to je ostala mala žal jer nismo osvojili taj trofej, ali hoću da vam kažem da iz te moje generacije sam samo ja ušao prvi tim. Koliko se nije vodilo računa o toj deci i tako dalje. Znači, iz te generacije 84. godišta je trebalo bar 4-5 igrača da igra za prvi tim. Napred. I nemate onda potrebe da dovodite igrača sa strane za neki novac, a rezultat ne dolazi. O tebi se dosta s tim opisalo i jednom klincu, koliko je to u tom trenutku značilo kada otvori novine, vidi da se njemu piše, da. Kada vidi da je dobio dobru ocenu i da ga svi hvale? To je takav jedan osjećaj sreće, takva jedna, kako bih vam rekao, jedan vetar u leđa kada se vi trudite, radite na nečemu vredno i marljivo i onda to neko vidi, onda to prenese. Ovo napiše to, izađe u novinama, vi vidite sebe, vidite da vam se piše, da vam je neko pridao na značaju, to je neverovatan podstrek i neverovatnu volju dobijate samim tim. Zato sam ja neizmjerno zahvalan našoj novinarki i dopisnici žurnala Sanji Milutinović, kao i pokojnom Slavoljubu Novkoviću, koji su me stvarno pratili na svakom koraku i davali mi vetar u leđa i neizmjerno sam im zahvalan. Da li čuvaš te članke? Za to je zadužen moj otac, koji svaki članak od moje 90. godine čuva, napravio je jednu ogromnu svesku sa svim tim člancima. Ja tako s vremena na vreme se podsetim, da mi mine želja kako je to sve nekad bilo, kako je tekao taj moj razvoj itd. A ono što si malo pre rekla, isti takav status kod novinara sam imao i ofka u Beogradu kad sam bio, isti takav status i u Španiji, novinari su me neverovatno hvalili i na svakom koraku su te da dobiju izjavu od mene. Imao sam tu sreću, ali naravno za to je zaslužen moj kvalitet i talent koji sam imao, koji je bio dopadljiv svima. A možda i sam odnos, kada se ponašaš normalno, onda su i novinari prema tebi okej? Okay. Naravno. Danas imamo situaciju da mnogi sportisti, mnogi treneri ne poštuju novinare. To je velika greška. Novinari su usko vezani za sport, oni su, što se kaže, prozor u svet, novinari moraju da se poštuju i oni su deo tog celog cirkusa, što ja volim da kažem. Šta smatraš svojim najvećim uspehom? Svojim najvećim uspehom smatram to što sam uspeo da se izborim na lokalnom nivou ovde sa ovim ljudima, zajedno sa svojom porodicom. Tu bih apostrofirao svog oca, koji me je trenirao, koji me je naučio mnogim stvarima u fudbalu. Što smo uspeli sami, bez ikoga, da se izborimo, da dođem do prvog tima, što je bilo izuzetno teško u tom trenutku. Samo igranje za fudbalski klub Napredak je moj najveći uspeh.
i to su mi najljepši trenuci provedeni ovde. Sve ovo posle toga su bile velike stvari, ali nekako bih izdvojio taj ulazak u prvi tim i tu borbu na putu do ulaska u prvi tim. Sada se vrtimo oko napretka. Ja ne mogu da te ne pitam, da li bi volio sebe jednog dana da vidiš na trenerskoj klupi napretka? Naravno da bih volio, to je možda još daleko da se razmišlja o tome. Puno učenja predstoji, puno rada kvalitetnog, naravno završavanje licenci bez kojih to ne može da se zamisli, ali ovo je verovatno i sigurno da bih jednog dana volio da treniram fudbalski klub Napredak koji najviše i volim na kraju krajeva. I evo za kraj još jedno pitanje, toko je evropsko prvenstvo, da li si od onih koji svaku utakmicu proprate ili ne? Ne pratim baš svaku utakmicu, one za koje mislim da će da budu zanimljive, njih odgledam, sve manje zanimljivih utakmica, stalno gledamo neku trku i jurnjavu na terenu, bez puno pravih fudbalskih poteza. Pratim, ali ne svaku utakmicu. Stevo, hvala ti puno na ovom razgovoru i želim ti naravno da te jednog dana vidimo na trenerskoj klupi Napretka. Hvala tebi i hvala na lepim željama. I stigli smo do kraja još jednog izdanja emisije Na kafi sa. Za kraj mi ostaje da spomenem apoteku koja misli i brine o vašem zdravlju. To je naravno apoteka Anđela koja se nalazi na 4 lokacije u gradu. Jakšićeva 4, Bivolje preko puta Doma zdravlja, Dostojevskog 61 i Cara Lazara 212. Apoteka Anđela nudi svakodnevna akcijska sniženja, a to je i popust za penzionere od 10%. Neka vaš izbor bude vaša apoteka Anđela. Neka vaš izbor bude i frizerski atelje Lifestyle koji se nalazi u tržnom centru Millennium i koji iz nedelje u nedelju brine o mojoj frizuri. Neka vaš izbor naravno bude i emisija Na kafi sa. Mi se vidimo za tačno 7 dana. Do tada svako dobro i prijatno. Anđela, akcija za vas. Svakodnevni popust za penzionere od 10%. Izdvajamo širok asortiman preparata uz najpovoljnije cene. Apoteka Anđela na 4 lokacije u gradu. Dostojevskog 61, Cara Lazara 212, Bivolje preko puta Doma zdravlja, Stara pijaca, Jakšićeva 4. Ja vam kažem ponude u apoteci Anđela kao na zapadu, a cene za srpski novčanik. Vaša apoteka Anđela.